Radim, radim, za tri čoveka radim. Da me gleda ovaj debeli, šta je bro? Ovo je katastrofa, u životu mi auto nije gore izgledao. I ljudi, evo stigli smo, ovo je vlasnik, moj brat, koji me je zaposlio. Ovo je preozbiljan servis gde rade bukvalno sve. Brat zna da mi trebaju pare, trovo je propao, nemam više ni za leba, majke mi. A ovo je moj brat David koji je došao da mi pomogne, jer jel te vidite koliki čovjek, nemam ja snage, ja držim onu kanticu za vodu. Hvala vas našo. Jel naporao fizički? Vidjetiš. Ja ću i da smršam, brate, jem ću vas zaradim, jem ću vas smršam, vidim pričku materiju. Lagano idemo da nam sve objasni i krećemo. Izvini, a za koga je ona ga iba bio tamo? Šali se, šali se, šali se, to nije za nas. Da, to je za nas. Što sam dosim telefonom. Što se kudaš? Već je maltretirano poslu, dnevnica 500 više od ovoga. A koja je razlika? Da, ovo je bilo sam. Ajmo, mađi, nisu mi došli ovdje, zabrušava. Nikako kruži pokreti. Alo, ravno levo desno. Ovako? Da. Samo brzo, zalepit ćete kamenac. Beri bre, gurni to unutra. Ovo je bre, kurac. Sam se zvao školu. Dečko je završio ETF i eto. Šta ti je Srbija? Čekaj, zovu joj mušterija kad mi treba što smo razdobili. Izvolite. Gagić, gde je ovo kreativica? Puni smo danas, puni! Ne može danas, ne može danas. Da, ništa smo. U avgustu smo tu, u avgustu. Nije prvi termin. Dobar si. Mamo ti, gdje, pičku, crkva, dobro, pičku. Ovo je auto i to je to, jel? To je gotovo. Do sledeće, do sledeće. To ti je završeno, brat. Može pauza za pivo. Ajde, ispirajte, zalepit će vas. Ajde, brzo, brzo, ispiraj, zalepit će vas. Poštenej, nazda. Alo! Puri smo, a? Dobar dan, izvolite. Halo, izvolite. Izvolite, izvolite, imamo jedinu pola pet sledeće. U avgustu, morate u pola pet. Da, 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 jeste, ja sam. Ja sam onaj bajkin drug, to sam ja. Kolega, dođi vam u slučaj, doći mi puška! Gazda je otišao, završi nešto, idem ja po pivo, ti to ovo. Ispuškiraj na mučku, uzit ću vam ja dva, ona. Na obrazu se, ko da plaćaš još? Na crtu, kod mire na crtu. Radim, radim, za tri čoveka radim, znači 300 auta smo oparali danas. Vidim ga, dečko je sam znojem, ne zna gde je. Jojim ga gazda, čekaj. Gazda, gazda! Traži vas samo, neki su došli kao traži vas. Došao je da očite ovaj brojlo, da očite električar. Pičku materiju, umatiju. Probu to je ovo, ko žetom. Gledaj koliko je, gledaj boganja, gledaj boganja. Dobro, ovo topli. Evo ti boganju, jedan majku ti jebe. Sad će ti jebe mati, gledaj si bio to. Gazda, ide čovjek po pešu, gazda. Ide. Ovdje smo malo stali ko šofer, jer ide. Gdje ga, blista ko da je iz... Nego, gazda, može li pauza jedna piva, popa? Nije to, nije to naša. Nije to naša. Ote mi komšinski mi dece, nisam okusio... Ja ne pijem bez zajebancije. Ovo, nađi, hajde, ovo, ja sam mašu, nađi, još negdje, evo, vidi, žaba radimo sve cijel dan. Nije to sigurno. Ovako, prvo mišljenje je top, gazda je okej, ne psuje nas mnogo, ja sam navik uglavnom da me svi psuju mnogo, sve je okej, malo je teško, radimo, mnogo radimo, baš, već sam mrtav, tek smo prvi auto uradili, ali mislim da ćemo izdržati, jer Brka i ja smo baš dobar tandem, on videli ste felne te radi, ja poliram prozore ili Mariju, tako da napravili smo taj neki plan i program gdje ćemo sve to, mislim da ćemo jedno 20-30 automobila danas sigurno da ispalim. Sve je super za sad, nadam se da neće doći do nekih konflikta, jer Brka kad popije zna da napadne, a koliko sam video, imamo par piva tu pozadi, tako da biće baš jezivo. Pa ono, šta znam, generalno naš, nije loše, dobro je, radim tri posla, dođem ovdje ošteka malo, ovaj debeli me jebe, zabušava, pije na poslu, onda me jebe ovaj gazda. Ono, puno rad, stvarno, mnogo radim i ono, radim posobre za jednog čovjeka, primam platu za pet ljudi, šta ti kažem. Ali ono, ne želim se, daš, dobar je ovaj poslodavac, dobro se zaradi, nema nešto puno ni posla, šta ti kažem, brazer. Beda, brazer. Ajde, evo jednu mušterija, izvolite kod... Ajde! Dobre! Evo, tu, gore! Levo! Gore! Dobar! Stan! Dobar! Izvolite, šta treba, izvolite!
celokupni dubinsko, možemo spoja, dubinsko smo istrošili, nemamo danas više. Ne možda nas, cijela dubinsko, ne možda nas. Znači možemo spoja da moći ćemo dobit ćete popust 10% dečko je danas dobio dete. Da, znači, da, da, možemo ono, ali vidi. Ja iskreno nisam za tu varijantu, ja mislim da treba ispuškiramo na brzinu da se to reši i da se razilazimo. Mali, vadi pušku, ajde, vadi pušku. Spremno. Inače, ljudi, crkli smo, znači oprali smo jednu jedva, znači, bo... Ali ovo teme, te... ima posla, ima posla, ko će da radi. Super su momci, došla sam na dubinsko, jedina mana je što nije bilo dubinsko, ali dobro, ajde, može, nema veze. Malo više cirkaju i to nije problem, vidjet ćemo kada se opera auto kakav je, za sada, dobro idem. Jo, mama, gdje našao da jebeš ovdje? Ajde, ću brzo to malo. Gleda nas gazda na kamera, na jednom gore kamera, ne smemo da se zajebamo, vidjet će mi jeo godno što pili pivo. Nina, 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 okalado, pivo. Joj, Rado, joj, Radmila, šta si sa mnom učinila? Žijej, Rado ljuta, zari ti u ovim noćima? Marko, što misliš ovim malicima, će biti okej, a? Dobro smo, momci, sve super, malo im trulo sad propo ono pa su financijski prsli. Dobro. Ali sada idemo malo da i poguramo, dali smo posao full, valjda biće to okej, okay, ono to treba da treba da znaju, ali ne. Nije neka nauka, realno. Nije neka nauka, Bože moj. Sve super, ali... Meni se čini da ovo dobro, a? Ma bom, bolje ne ušte došlo. Majke me, znači kad se osuši, kad se prosuši malo vetni, kad ga... I kad ga opereš, no da te puta da... Znači samo jedno da ga opere, negdje drugdje i bomba. E, šefe, realno, bolje nego kad je ušao, a? Pisim, da ga otraješ jedno na pranje i to je to, a? Evo, gledaj, Pela, možda jedeš nije, šef. Kako, gledaj. Evo, gledaj, gledaj. Da vidim. Ma nije to moje. Ne, ne, ja nisam tako. Ja sam peperi teđi vam to. Šta je ovo? Ne. Ko je ovo, gledaj to? Možda se jede, bre, svega. Gledaj kakve, gurni usta. Pokaži, šef, gurni usta. Bobana. Evo, ali smo baš ovaj candy, red, blue, yellow. Jasu. Dobro, to je to za ovaj auto. Ništa, tjela je to za... Stvarno, devojka, daću moj popust jedno 3-4% sigurno. Znači, to je završeno. Idemo dalje. Imamo dobro, mnogo, bravo. Stvarno mnogo radimo i mnogo automobila ima, moramo da idemo dalje. Dobro, to je malo tu ostalo, okej, ajde. Ajde, ali ovo je već ono, već sad ulazimo u ekstra čarču. Znači, nije ovdje aerodrom pa da me jebe ko kako stigne. Ovdje sad već ulazim u ekstremno čišćenje, ono, ovo. Ovo je već sad ono dobitno. Ovo je neplaćeno, ovo je preko vremena. Dobro, ovo je za meni, ali se zove. Ti za Januar, hvala ti za Januar. Ko je pravo levo, a ko je desno? Ne, ne, to je kolega Devlin. Ne, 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 to je preko pravo. Svaka čast, ovo je čisto. Ne, ne, to sam ja! Čekaj. Iskreno katastrofa, bolje mi bio auto kad sam došla nego sad, ali nema veze, prva perionica sljedeća će da radi posao, nikakva preporuka za ove momke, kad su oni u smeni, ništa, ništa. Ovdje, ovdje, šefe, ovdje, ne znam. Napokon neki dobar auto, hvala Bogu. Hvala kurcu, ne mogu više krševe da radim, ajde, dečko. Još dalje, dole, još dva centra, još dva centra, dole! Poštovanje. Jeste prvi put ovdje, jeste? I štačka se krenu. Šta treba, jeste? Sve je komplet pranje da sustavite. Dubinsko nemamo više. Ove, rešimo ti ovo spolja, crnje. Da znate da crne radimo skuplje jer vrućina je, toplotu su... Jel, reci meni za boju, je li ovo original ili je lakirano? Lakirano, lakirano. Lakirano, lakirano. Ništa, morat ćemo ovo da pojačamo. Ništa, pošto su čačak tablice, to isto ćemo ovo da pojačamo. Jer ja ljudima iz Beograda radim po jednoj ceni, a vama koji ste došli... Je li ovo spoiler? Ili ovo... A? A brže, zato ste ga digli. Jao, mate. Jao, čačani, malo. Možete slobodno izaći, sjesti tamo. I ovako bi tenziju navijate dok stojite tu i to je to. Gledaj na što ovo liči. Jebote, sunce, ja da mu ovo čistim. Pogledaj. Pogledaj ti goveče, ali ustalo kola. Možda ću boli me kurac, ću što mu čistim. Evo, žvaka bar da uzmem. Da ću da mu čistim kuga jebe. Nema ništa, gledaj. Nema i žvake po ždroku. I šta tupnje ovo pozadi? Šta tupim u zadnju? Otvori gepek, otvori gepek, čuje se nešto iza. O, Bože. Šta je bilo? Da, čao. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo?
Ovi nisu normalni. Ćalo me posle iz Čačka, doperemo kola ovdje, sutra idemo neke zadušnice. Ova dva bilmeza ovdje što su mi posle skupili iz Kurca i Konopca. Ubiće me šćale, neću stići na zadušnice. Šta me gleda ovaj debeli, šta je bre u pičko? Ovo je neka dobra mala brku. O, dobar dan, dobar dan, do čekaj bre, nećeš! Dobar dan, da kako ste? Kako ste? Kako ste, momci? Bravo! Sini, da ste vi došli smo reći drugog, a ne zbog kola. Moramo šta što treba, šta treba reći? Morate da mi uradite dugo. Šta god? Ne, to ti je završeno, evo, male. Ovo ja rešavam, ovo je moj. Ne, neka ja ću. Ne, ja ću. Ne. Koncerta! Dobre! Auto vam je bomba. Kako ste, momci? Ovo je original. Auto vam je bomba, dobar dan. Ćao, čekaj samo da izađem dugo. Ja sam Stefan, drago mi. Vanja, drago mi je. Novi moment, ne znam da ste prvi put tu. E, ne, dolazim svaki dan, ali nikad vas nisam vidio. Ne, mi smo novi, došli smo tu. Meni ja sam radio kripto neki, koleno sam zezno i eto. Ja sam snimao, twitchovao, haslovao, ali ništa. Ništa nije. Eto, ali ovo nam je sadanje bomba, svi su zadovoljni. Svi su zadovoljni, znači reći samo šta treba. Meni je recimo baba bila drugak srednje Bosne u perenju kola. Ne, da, ja sam to pomoć kod nje. Ode me malo vidim da je izletalo, a dobro, vratit ćemo, izmećemo. Ništa, vi sjedite, odmorite, a vi... Ja, znači, jutro da se uzim. Ne, ima. Sad ću odvoći na vred, uzim nikak problem, kolega će da te... Ne, ja ću odam rešiti. Ajde, dođi, čekam te, ja tamo. Ja ću rešiti. Ne, ja ću. Došla sam da operem auto, ova dva momka nikad nisam videla. Jako često perem auto ovde, ali nije to neka nauka, mislim. Baš ne mislim da bi mogli nešto da zeznu. Ali ajde, vidjet ćemo. Pa moramo da proverimo sedišta. Okej, sve. Da vidite da ipak kada lepa devojka, kada se vrati u kola, da zna da je došla kod pravih džentlmena. Kako se vidi da je ženski auto? Ja još nisam vidio ni jedan ženski auto da nema milijardu stvari unutra. Ali naravno uvijek je bolje čistiti ženski auto nego od neke grdosije ogromne ono. Razumete, iako je muški auto uglavnom ima manje stvari unutra i dalje, veći užitak ženi očistiti auto. Alo, šta si zajebaš vamo, a kolega ti sam radi? Reci ti kolegi da sam ja sve odradio, dosta su mene jebali ovdje ceo dan. Vi vrsti meni, jeli, koliko je prešlo ono? I pouzela sam skoro. Jel? Ovo je katastrofa. U životu mi auto nije gore izgledao. Kao da ga nisu pipnuli. Pa kao, onaj visoki me non stop gleda, ne znam šta mu je. Znači, kao da žensku u životu vidio ni. Katastrofa, morat ću sa šefom da popričam. Mislim, realno ono, ovi ljudi ono, siraju kurcu, doteraju krševe, neki očekuju da ja ono, od babe napravim devojku, toga nema ništa. Tako da ono... Jebi ga, ja sam zadovoljan. Devnica se izbira ono dok... Očeo mi ovaj orah na sam. Izbilo se do kraja. Sad to što su oni nezadovoljni, što oni nešto seru, što ja čujem ovdje neka olajavanja ovdje po dvorištu, ne sve niko ništa lica mi kaže. One debeli mi sapreće nogu svaki put kad izlazim iz radionice. Mene boli kurac. Satka ti ovo, alo. Tako da ono, ja sam zadovoljan, meni je dobro prošlo, ja sam uzao dnevnicu. Kićanović je seo, to što ovi kukaju, mene boli kurac. Ja sam prezadovoljan jer realno s obzirom na to da više nema para, dečko uletu u susjed, dao nam dnevnicu, ja mislim da sam to odradio bomba. Iskreno ono, mislim da bi se čak pronašao u ovome da nema streaminga i klipova, da nisam najbolji ortak od Baki Prasta, baš bi se pronašao u ovome. Svi su bili u fazonu, je kao vrh, sve je lepo, tako da ono, nema šta, to je to. I sad kao jednom, sad i gazdi kao nešto ne valja. Evo ide u pičku materinu. Prvo, ne, optužuje ovde, vidim, čujem ovde po kućiluku, priča se kao mi smo pili nešto. Ja kap, alkohol, oksiju nisam. To je prva stvar. Druga stvar, on mene tera, samo što nas nije tero, ne da puškiram, to i hoću. Ali da peskiram ja kola, to neću. I druga stvar, to što se ovi ljudi žele, a kume bolje, nek izvole pa nek peru. Pa šta nisam ja ovde, pa nisam ja bogom dan, sam došao ovde da radim kog gospodin čovjek. I gasi bre, neću da idem. Tame i ti jebeš tom kamerom, gasi tu pičku materinu. Najbolji posao ikad. Iskreno, ja sam gledao da zabušavam što više. Sve sam dao onoj mazgi ogromnoj da odradi. On je sve to ispeskirao kako treba. Ja sam popio jedno 50 piva, bomba. Jezda sam svu dnevnicu pukao na pivo, ali što sad? Moram da naučim još tu oko matematike. Sve u svemu na kraju je gazda rekao da su se neki žalili. Što ja ne znam u čemu je fora. Mislim da laže iskreno, da je hteo ono da nam izvuče pare iz džepa. Ali dnevnice su mu uzeli. To je to, top je, ja ću mu ponuditi da mi dođemo još jednom, mislim da će nas zvati kako god, sve o svemu top iskustvo, nadam se da ću doći opet, doći ćemo da snijemo još jednom, hvala svakako ljudi što ste gledali video, ljubim vas brat, to bi bilo to, kako se zove, volim vas, bacite sub i like na klip, pišite šta bi još mogli da snijemo, gdje bi još mogao da se zaposlim, jer sam ovo rešio, lagano, volim vas brat,
Vidimo se u sljedećem klipu, a vi mi budite dobri. Ćao.